aktuelne teme iz dnevne štampe, ali i neke o kojima se nije mnogo govorilo, otvaramo sa advokatom Nikolom Lakićem. Gospodine Lakiću, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste moji gosti. Hajde da krenemo od ovog Niša. Vidimo da tu dolazi do razjedinjavanja opozicije, iako je ona delovala prilično jedinstveno nakon izbora. I vidite li da to vodi ka nekoj vrsti podrške SNS-u možda od tih pojedinih novonastalih odborničkih grupa budućih i o toj mogućnosti se govorilo i pre izbora, da bi moglo biti oni koji će nakon 2. juna, odnosno u oči konstituisanja, preleteti u vladajuću većinu? Pa sve ovo što se dešava u Nišu nije ništa čudno. To se dešava u Srbiji unazad već 12 godina, u svim opštinama i u svim gradovima u Srbiji, da odbornici jednostavno promene tabor iz opozicije, pređu u vlast. Retko se dešavalo da iz vlasti pređu u opoziciju. Za sve to je kriva, po znacima navoda, jedna odluka Ustavnog suda iz 2008. godine, kada je tada Ustavni sud doneo odluku i saopštio da su odbornici i poslanici vlasnici mandata. I od tada, od 2008. godine, formiranjem Srpske napredne stranke, imamo masovni prelet, doduše tada iz opozicije u opoziciju, a to se kasnije, za vreme režima Aleksandra Vučića, masovno nastavlja da imamo prelete iz opozicije u opoziciju ili iz opozicije u vlast. Za Niš je dosta čudna situacija zbog toga što je opozicija u Nišu sama objavila da je pobedila na izborima u Nišu, a nakon toga najavila borbu kroz institucije kako bi ostvarili tu svoju pobedu. Najglasniji u tome bio je dr. Milić, koji je predvodio grupu građana, koji sada planira da napravi neki svoj pokret, kojim planira kasnije da se bavi politikom i na republičkom nivou. Međutim, imamo situaciju da od te borbe kroz institucije nema rezultata. Nema rezultata da oni dođu do konačne pobede kako su najavljivali. I onda se ovde samo postavlja jedno pitanje. Ako su oni najavljivali borbu kroz institucije, sistema koje naravno kontroliše Aleksandar Vučić, dokle se u toj borbi stiglo? To što odbornici prelaze iz jednog u drugog tabora, to što oni navodno izmišljaju razloge da će tako imati više vremena kako bi govorili u Skupštini, apsolutno nije bitno. Građane Niša i građane Srbije zanima dokle su oni stigli u borbi protiv navodne krađe na izborima koja se desila kroz institucije sistema. Šta rade institucije u ovom slučaju? Vreme piše na naslovnoj strani vlast, vojska, žrtve, tragedija i sramna tišina. Kako je izgubljeno 5 života, od kojih 3 dečijih, koji kako napravio plan prevoženja sa merama bezbednosti, koliko je šofer pasarca bio obučen za vožnju ovog vozila. Dakle, slučaj stravične tragedije u kojoj je vozilo Vojske Srbije usmrtilo 5 osoba, od kojih 3 dece, i o tome, evo, prošlo je 8 dana. Imam utisak da je potpuno ova tema utihnula, da ništa ne čujemo. Zašto je tako? Zašto niko ne govori o tome? Pre svega, to je jedna mnogo velika tragedija koja se desila, bukvalno uništena jedna porodica u jednom danu. 3 male dečice sa svojim ocem, koji je takođe vojno lice, poginulo je u toj saobraćajnoj nesreći, i mi imamo situaciju da je ministarstvo po ko zna koji put sve pogrešno radilo. Ministarstvo, novinari to najbolje znaju, dnevno izdaje po 10 saopštenja Ministarstva odbrane i šalje to svim redakcijama. U ovom slučaju ono je ćutalo ministarstvo 24 sata. Ništa se nije oglašavalo u vezi te tragedije. I onda pod pritiskom javnosti Bratislav Gašić izlazi sa jednim saopštenjem gde on se kaje za to što se desa. Međutim, imamo situaciju da načelnik generalštaba i dan danas ćuti o tome, da nikada nije sazvao konferenciju za štampu i da obavesti šta se desilo tog dana. I imamo situaciju da je novinar Lukač u nedeljniku Vreme apsolutno lepo opisao ne samo događaj, nego i šta je prethodilo celom događaju i šta je sve vojska trebala da uradi da bi izbegla takvu ili slične tragedije koje se poprilično često dešavaju. Javnost nije obaveštena da je taj vozač tu vozio bukvalno sa onog Vučićevog sleta koji se dešavao na Batajnici. Znači, vojno oklopno vozilo je išlo do Batajnice, gore je nekoliko dana pripreman taj Vučićev slet, a onda nakon toga je vraćen nazad u svoju kasarnu. U tom trenutku, u trenutku povratka, navodno se njemu slošilo i to je dovelo do toga da se dođe do te saobraćajne nesreće i da nekoliko lica nastrada. Ako imamo situaciju da je vozač tog borbenog vozila star preko 50 godina, ako imamo situaciju da je on vozio to vozilo od Batajnice do svoje kasarne, sve to govori o zamoru materijala. Čovjek jednostavno
usled godina života, usled teškog premora, je došlo do te tragedije koje se desi. A ne mislite da je, pošto smo čuli to, da je bio u alkoholisanom stanju, ili mislite da onda da je to bila neka vrsta opravdanja, da se pokrije činjenica da je on išao na neki put koji je možda bio duži nego što je trebalo ili nije bio isplaniran na dobar način? Mi tu situaciju imamo kod Aleksandra Vučića i ovog režima Aleksandra Vučića da je uvek neko pijan. Tako je i pokojni Omer Mehić bio pijan kada je vozio helikopter, tako je i ovaj nesrećnik, kome je verovatno teško zbog svega toga što se desilo, navodno bio pijan. Da li jeste ili nije, uopšte ne želim da ulazim u to, jer to nije opravdanje za sve ono što je nezakonito urađeno u postupku koji je vojska trebala da sprovodi. Nije normalno da jedno vozilo koje, koliko po mojim saznanjima, ima 16-17 tona, koje je teško oklopljeno, vozi se od Batajnice do Raške. Pre toga nekoliko dana ti vojnici su bili na tim Vučićevim sletovima. Ko zna koliko su oni bili umorni i u kakvom se stanju nalazi. Ali to je tragedija, jer naša vojska je takva kakva jeste. Mi bolju nemamo, ali Aleksandar Vučić uporno priča da je naša vojska nikad jača. To jednostavno nije tačno, jer vojsku ne čine samo te mašine i mehanizacije, avioni, tenkovi s kojima se on hvali, već i ljudi. Mi smo na tom Vučićevom sletu mogli da vidimo nebrojeno tehnike, tenkova, oklopnih transportera i tako dalje. Međutim, ona glavna supstanca koja tu nedostaje jeste ljudi. Stotinak tenkova je tu prikazano, na primjer, na toj vojnoj vežbi. Ali broj posada, tenkovskih posada kojima Srbija raspolaže, je malo veći od broja đaka u jednom odeljenju. Mi imamo 200 i nešto tenkova kao Vojska Srbije. Poseduje 200 i nešto tenkova plus određeni broj tenkova u rezervi. A broj tenkovskih posada, kompletnih tenkovskih posada, je malo veći od broja đaka u jednom odeljenju. To onda znači da ta vojska nije jaka. To znači da ta vojska je bukvalno u raspadu. Jer ako imamo i situaciju da, bukvalno, to je činjenica, da broj vojnika u jedinicama, odnosno popunjenost vojnih jedinica, je na istorijskom minimumu. To onda apsolutno je netačna ta Vučićeva konstatacija da mi imamo nikad jaču vojsku. Da, a i u istom momentu se priča i o vraćanju vojnog roka, odnosno je li nekako je ta tema donesena na velika vrata. Čini se da ipak nije krenula po planu promocije vojske. Kako je u tom smislu planirano? Pa sve vojne vežbe koje se organizuju u poslednjem periodu, ovi sletovi koje je Vučić organizovao, oni služe samo iz dva razloga. To je prvi razlog, jeste da se trgovcima oružja pokaže naša vojna oprema koja je spremna za prodaju i da bi se veličao lik i delo samozvanog vrhovnog komandanta. Ovi sletovi koji su bili na Batajnici jesu upravo služili tome da se veliča lik i delo Aleksandra Vučića. Je li treba onda tu postavljati ovo pitanje koje, čini mi se, Davor Lukač postavio, gde kaže ko je uopšte naredio pokret oklopnih vozila? Naravno. Vi u tom tekstu možete lepo da vidite penzionisana vojna lica koja pojašnjavaju da nikada u svojoj istoriji vojska nije na taj način radila, da je uvek svoje oklopne jedinice vozila na određenim vozilima i tako su i bili bezbedni, kako vozači, tako i učesnici u saobraćaju. I danas imamo situaciju kao da je ratno stanje u Srbiji, gde malo možemo da vidimo određene vojne jedinice koje se kreću putevima Srbije na apsolutno nebezbedan način. Dobro. Zanimljivo je da pomenuli ste ministra Bratislava Gašića, koji ponovo ulazi ministra odbrane. Zanimljivo je da se brojne afere dešavaju za vreme njegovog mandata. Treba li ovde gledati i njegovu odgovornost? Pre svega ovde treba govoriti o njegovoj moralnoj i političkoj odgovornosti. Krivičnu odgovornost utvrđivaće pre svega tužilaštvo i kasnije i sud. Najverovatnije će ta krivična odgovornost da se svede samo na ovog nesrećnika koji je vozio to vozilo. Najverovatnije tužilaštvo neće imati hrabrosti da ide taj jedan korak napred, da vidi, da utvrdi ko je naredio vožnju po tim uslovima, da li je tu bilo kršenje određenih, pre svega, vojnih propisa, pa da onda utvrdi i odgovornost određenog, a ja kažemo, ili funkcionera Ministarstva odbrane koji je to naredio, ili određenog vojnog lica koji je sve to sprovodio. Najverovatnije tužilaštvo, kasnije sud, neće ići dalje od odgovornosti ovog čovjeka koji je
nažalost, usmrtio jednu porodicu. Hajde da nam vojska ostane light motiv ovog razgovora. I Nova donosi tekst u vikend izdanju novina. Radiša se hvalio da može da uzme oružja koliko želi. I mi vidimo ovaj slučaj ubice iz Dubane i Malog Orašja, koji u čijoj porodičnoj kući se nakon ubistva pojavljuju vojni kamioni, vidimo komšije koji svedoče o tome i pitaju se koja je uloga vojske, je li to oružje koga je bilo u navodno u ogromnim količinama, je li upravo preko vojske nabavljeno, koja je veza vojske sa tim. Jel ovde ukazuje nešto na to, dakle, kako ponovo imamo tu situaciju da je vojska još jednom kompromitovana i to jednom ovakvom slučaju o kom govorimo svi već više od godinu dana? Ovde pre svega ne radi se o jednom traču. Ovde imamo jedan životni događaj koji se desio gde je jedno lice napravilo niz ubistava u jednom veoma kratkom roku. Za sva ta ubistva njemu se sudi u sudu. Mi imamo situaciju da vojska na ovakve naslove i na slične stvari koje su se dešavalo i dalje ćuti. Mi imamo situaciju da Ministarstvo odbrane, generalštab ćute o svim onim stvarima kojim su bitne za ovo društvo. Tako imamo niz tragedija u vojsci koji su se dešavali i Ministarstvo odbrane je uglavnom ćutalo. To je pogotovo za vreme režima Aleksandra Vučića izraženo do te mere, da oni se bukvalno ni o čemu ne izjašnjavaju. I vojska, ja mislim da sama sebi ovde stavlja, hajde ako možemo tako da kažemo, konopac oko vrata, jer upravo svojim nereagovanjem, svojim nepostupanjem, oni urušavaju ugled vojske. Ako to već povežemo sa onom činjenicom da se desila i nesreća pre toga, pa da imamo nesreću na Pešteru kada je poginuo Dejan Stojković, kada je ministarstvo apsolutno loše reagovalo i postalo jedno šturo saopštenje gde je navjelo da je on preminuo tako što mu je pozlilo, a ne zbog toga što je on kao heroj izvadio ljude iz oklopnog vozila koje je trovao otrovan gaz. Mi imamo situaciju da ministarstvo odbrane i generalštab kontinuitetu ćute, ništa ne reaguju i to bukvalno urušava ceo sistem odbrane. U ovoj situaciji, da li je on imao određeno naoružanje kod sebe ili nije, treba da da odgovor pre svega institucije ove države, to su tužilaštvo i sud, a takođe treba da daju odgovor i Ministarstvo odbrane i Ministarstvo policije. Nemoguća je situacija da kada se desi jedan takav zločin, jedno masovno ubistvo, da nakon toga u kući ubice dolaze kamioni i navodno odvoze određeno oružje i municiju. Ako je došlo do toga da se to zaista tako desilo, onda i tekako postoji odgovornost i Ministarstva policije i tužilaštva, a boga mi i Ministarstva odbrane, ukoliko je zaista došlo do toga. Na čelu Ministarstva odbrane ranije je bio i Aleksandar Vulin. Nova RS donosi tekst. Vulin kaže da se sastao sa šefom CIA i prepričao njihov razgovor. Rekao mi je da zna da nisam kriminalac i ruski agent. I to je tek delić u moru svega što je rekao bivši ministar vojske, sada ministar, tako reći, ničega, potpredsednik vlade, bez resora, ali jedan od najglasnijih na skupštinskim sednicama. Kako ste razumeli taj veliki Vulinov povratak besedovanju u skupštini? Pa pre svega, Aleksandar Vulin ima problem sa samim sobom. Sve to što Aleksandar Vulin priča, sve što Aleksandar Vulin radi, treba uzeti sa dozom ozbiljne rezerve. Mi smo u samoj skupštini od više poslanika mogli da čujemo da je Aleksandar Vulin osoba koja ima očiglednih problema sa narkoticima. Lice, ukoliko je to zaista tačno i da on ima probleme sa narkoticima, kao i to da je on nekada bezuspešno očigledno pokušavao da se leči u Moskvi, to svakako ostavlja određene trajne posledice kod Aleksandra Vulina i to možemo da vidimo najbolje na tom primjeru da je njemu navodno šef CIA rekao da on nije ruski agent i da nije kriminalac. To su očigledno posledice, zdravstvene posledice koje i dan danas osjeća Aleksandar Vulin. To što Aleksandar Vulin ima te posledice, to ne bi bio ni prvi ni poslednji čovek, ne samo u Srbiji, nego u svetu, da ima te posledice. Mi osjećamo te posledice još mnogo više kao građani, jer je on, nažalost, potpredsednik vlade Republike Srbije. I mi vidimo da je to potpredsednik koji očigledno ima velike ingerencije. Ako je on taj na koga se nekako u državi oslanjaju na taj način da se potencijalno tolerišu priče o nekim brabusima, o avionima Željka Mitrovića, ukoliko su uopšte tačne, ali mi smo to upravo to čuli da je preko aviona Željka Mitrovića navodno on prevozio ruske krijumčare oružja. Ali
Moj utisak da nikoga nije iznenadilo kada se govori o takvim momentima. Je li onda nekako naša svakodnevica postala, kakva je postala ako nam je normalno da pričamo o Bravusu i o avionima koji prevoze ruske krijumčare? A vidite, iskreno bi iznenadila činjenica, na primjer, da je neko zavisnik od narkotika, da je neko vozi skupocen džip, iznenadila bi da se radi o nekoj drugoj osobi. S obzirom da se radi o Aleksandru Vulinu, tu više ništa ne može da iznenadi. To je osoba koja je od 90. godina u srpskoj politici. On je još 90. godina pričao da to što policija na protestima, tad koalicija zajedno, studente i građane poliva hladnom vodom i šmrkova, nije toliko loše, jer nisu imali vruću vodu. To je osoba koja je promenila više ministarstava i nadležnosti u ovom režimu Aleksandra Vučića, ali gde god je bio, on je sa sobom nosio određene kontroverze i uvek je radio nešto mimo zakona. Ne smemo zaboraviti da je Aleksandar Vulin, za vreme dok je bio direktor BIA, davao određene saznanja i određenu dokumentaciju direktno vrhu režima Vladimira Putina, koja se odnosila protiv određenih opozicionara u Rusiji koji su kasnije na osnovu tih saznanja i na osnovu tih dokaza bili osuđeni u Rusiji na višegodišnju kaznu zatvora. Aleksandar Vulin je osoba za koju se vezuju mnogobrojne afere, ali upravo zbog toga što mi nemamo pravosuđe, što je naše tužilaštvo totalno devastirano, nikada te afere nisu privedene kraju. Niti su one bilo kad istražene. Mi imamo situaciju da na čelu tužilaštva u Srbiji sedi nesposobna politički podobna Zagorka Dolovac. To je osoba koja svojim nečinjenjem upravo pokriva Aleksandra Vulina, Vučića, Martinovića i sva ona lica koje su u vrhu režima Aleksandra Vučića, jer ona jednostavno ne želi da istraži, nije pod direktnim njenom kontrolom, nema istraživanja ni jednog krivičnog dela koje se do sada desa. Sve to što se govori o Aleksandru Vulinu, govori o jednoj velikoj bahatosti kod njega, koja je apsolutno primerena režimu Aleksandra Vučića, jer oni to sve vide od njega. Niko drugi, oni nisu mogli da nauče to niti kući, niti su mogli da nauče na fakultetu, niti bilo gde drugo. Oni apsolutno svoje ponašanje usklađuju sa ponašanjem Aleksandra Vučića. Dobro, od Brabusa pa nadalje, nekako se otegla se ta sednica čiji je rebalans budžeta je bio u središtu i kako sad stvari stoje, to će dovesti do toga da nema vremena za sednice o iskopavanju litijuma, o Kosovu i Metohiji. Vi kao neko ko je do pre 3 godine bio politički aktivan, kako gledate na poziciju u kojoj se opozicija nalazi? Jesu li vezanih ruku apropo toga šta mogu da urade sa tim sednicama, na koji način mogu da donesu teme o litijumu i Kosovu u javnost? Kako to vidite, šta bi bio vaš savjet? Prvo, nisam ja tu neko ko može da daje savete opozicije, a mogu samo da ih podržim ili ne u određenim temama i u određenim njihovim nastupanjima kako oni rade. Bilo bi malo bezobrazno da ja dajem bilo kakav savjet njima. Ali to što Ana Brnabić radi pod apsolutnim diktatom Aleksandra Vučića, mi smo bili svedoci prethodnih dana u Skupštini. Kada na 2 minuta ili 3 minuta, 5 minuta opozicije, mi imamo ministre koji pričaju satima i satima o nekim temama koji nisu na dnevnom redu, o nekim apsolutno nebitnim, čak ni životnim temama, oni jednostavno pričaju kako bi trošili vreme. Mi imamo situaciju da je opozicija jednostavno našla se u situaciji da dalje iz ove kože oni ne mogu, oni moraju da nastupaju tako kako nastupaju, a da Ana Brnabić i ceo režim Aleksandra Vučića, kao što zloupotrebljavaju određene zakone, kao što krše zakone, tako krše i poslovnik same Skupštine, da hoće, oni bi zakazali sednice o litijumu i o Kosovu, međutim, oni to jednostavno ne žele. Mi imamo situaciju da je prethodni predsjednik Skupštine, gospodin Orlić, i sad Ana Brnabić apsolutno ne žele da zakaže Skupštinu na narodnu inicijativu koju je podneo pokret Kreni promeni, gde su skupili određeni broj potpisa koji je volšebno nestao. Mi imamo situaciju da je Skupštini nestalo 40.000 potpisa, ako se ne varam, 30-40.000 potpisa, i da oni jednostavno krše zakone želeći da to stave na dnevni red. Oni ne žele da stave ni na dnevni red temu litijuma, ni na temu Kosova, pogotovo ne sad u ovom trenutku, jer to apsolutno ne odgovara Aleksandru Vučiću. Da odgovara Aleksandru Vučiću, da Aleksandar Vučić može tu da dođe i satima da priča i drži svoje isprazne govore, nikakav problem ne bi bio, ali Ana Brnabić bi to već zakazala tu Skupštinu.
Međutim, pošto to ne odgovara Aleksandru Vučiću, bojim se da će te sednice biti tek negde sledeće godine. I za kraj, voleo bih kao advokata da vas pitam kako gledate na slučaj optužnice za ubistvo Danke Ilić, dakle, sporni nedostatak materijalnih dokaza i nerasvetljena smrt osumnjičenog. Vidimo da je Više javno tužilaštvo Zaječara utorak podiglo optužnicu protiv osumnjičenih za ubistvo devojčice. Oni su optužnici terete za teško ubistvo u saučesništvu, dok se otac tereti za neprijavljivanje krivičnog dela. Ako znamo da je optužnica podignuta u 5 do 12 i da se čekalo toliko dugo i da se čekalo još okrivljeni bi morali ili tako po sili zakona da budu pušteni iz pritvora, koliko je onda ovaj slučaj daleko od epiloga, kako sve ovo da razumemo? Pa pre svega, kao i malo pre što smo pričali o ovoj saobraćajnoj nesreći, ovo je jedan tragičan događaj u našem društvu i ponovo se tu javljaju dve osobe, Aleksandar Vučić i Bratislav Gašić. Prvo je Aleksandar Vučić objavio da je istraga završena, da su svi neophodni dokazi prikupljeni, da se znaju ubice i kako su oni monstrumi koji su počinili određeno krivično delo. Nakon toga i Bratislav Gašić je opisao kako se sav taj događaj desio. Bojim se da oni nisu imali niti saznanja, niti su imali znanja da procene da li je to tako. Imamo situaciju da se cela ta optužnica koja je Više tužilaštvo podiglo zasniva isključivo na određenim saznanjima, na određenim iskazima optuženih koji su kasnije promenjeni. Da bi neko u krivičnom postupku bio osuđen, osim svog priznanja koje je navodno postojalo, a kasnije promenjeno, treba postoji određeni materijalni dokazi koji to dokazuju. U ovoj situaciji mi imamo jednu činjenicu da nema nekih materijalnih dokaza koji u bitnome dokazuju da su ta lica zaista počinila to krivično delo. Nema DNK tragova na vozilu, nema DNK tragova u vozilu, nema apsolutno ni jednog materijalnog dokaza koji je ključan i bitan da bi se dokazala njihova krivica. Međutim, to u Srbiji apsolutno nije bitno. U tužilaštvu koje je pod kontrolom Zagorke Dolovac, u Srbiji koje je apsolutno pod kontrolom Aleksandra Vučića, onog trenutka kad samozvani vrhovni komandant nekoga na televiziji osudi i kaže da je taj neko ubica, onda kasnije sve institucije dalje po tome i postupe. Mi imamo situaciju da je sada Više tužilaštvo podnelo optužnicu poslednjeg dana, međutim, o toj optužnici treba da se izjasni sud. Ne verujem da će sud smeti zbog pritiska vrha vlasti, zbog pritiska javnosti, da se upusti u raspravljanje tih svih predloženih dokaza i u raspravljanje celokupne optužnice koje je pred njim. U slučaju da se sud oglasi da to nije tako, da jednostavno tužilaštvo treba doradi optužnicu, to bi bio veliki skandal, po znacima navoda skandal u srpskom pravosuđu, ili se neko odlučio da radi u skladu sa zakonom. Hvala mnogo što ste ujutra bili moj gost. Hvala vam. Hvala najviše. Naš gost bio je advokat Nikola Lakić.